Gde ste bre ljudi, evo nas ponovo na Serbian CSGO kanalu. Baš odavno nismo otvarali neke kesove, prošle epizode su bile katastrofa, znači dobijali smo uglavnom samo plave stvari. Najbolje što smo dobili u poslednjih 5 epizoda je ljubičasta puška, što mi se uopšte ne dopada. Iako sam rekao da neću više da otvaram ove kesove, moram ljudi moji, danas sam kupio neku količinu kesova i želim zajedno sa vama da ih otvorimo i da vidimo da li ćemo dobiti neke bolje stvari ili ne. Inače ljudi moji, i dalje smo u Silveru, ali smo napredovali baš dosta i nadam se da ćemo konačno uskoro izaći iz tog Silvera. Da kažem da sam na nekom levelu, da ne kažu, Serba Silver samo otvara kejsove i to je to. Ljudi moji, ajmo danas da otvaramo ove kejsove ovde i da vidimo da li možemo nešto dobiti dobro iz njih ili ne. Ja se nadam, ljudi moji, da možemo dobiti zlatnu ili crvenu neku pušku danas, tačnije zlatu stvar ili crvenu pušku. I pazi, i ove berete su dosta zanimljive, tako da, ljudi moji, posle dugo vremena idemo na prvi kejs. A zamisli sad u prvom kejsu samo BAM iskoče nešto dobro. Ali ne verujem, verovatno će biti nešto plavo. Ajmo da vidimo. Prvi kejs za danas. Otvorit ćemo ih sigurno preko 10 komada. Pa idi bar malo napred, čoveče. Nemoj na samom početku odmah ovu kuburu da mi daješ iz totog veka, brate. Idemo na kejs broj 2. Prvi kejs je stvarno bio govno. Da vidimo drugi. Neće valjda i u ovoj epizodi da nas izda. Izgleda hoće. Jeste vidjeli crveni kalaš koji je prošao? Ja rekao sad će da stane na crveno, kad ono do mojega produži dva napred. Duplikat po stoti put. Idemo, treća sreća. Sljedeći case, nemoj samo crveno da prođe ispred očiju, dva crvena prođoše. Jel moguće ovo? Ja rekao samo nemoj da mi prođe crveno ispred očiju. Ono, ubaci dva komada i naravno... Dobili smo u trećem kesu plavu stvar. Ja ne znam, ljudi moji. Rekao sam u prošloj epizodi da ću kupiti jednom 200 ovih kesova i otvarat ćemo ih live ili u jednom videoklipu i da vidimo stvarno šta će tu da se desi. Ovo je neviđeno. Da li ima poente otvarati više ove kesove? Znači, koliko stvari... Stani tu, bar stani tu na pink. Okej, ja mislim da ovu pušku već imam, ali ljudi moji... Okej, evo za početak epizode nešto malo drugačije, nije plavo, dobili smo pink stvar, tako da ova epizoda mi odaje neku snagu da do kraja otvaranja ovih kejsova možemo dobiti bar neku crvenu stvar, a zlata bi bila onako baš full. Pazi, bilo je sad pink, sad bi valjalo da pređe tu na crveno bar, zlato kad bi se desilo ja ne znam. To ne može više da se desi. Znači, to mi je se dešavalo, ali više neće moći. Ovaj pištolj dosta lepo izgleda, dobar skin. Plavi je šta da se radi. Ali već ga imam. Najbolja stvar za danas iz 6-7 kejsova je bila pink stvar. Ovdje je pink. Evo ga, ljubičasti pištolj koji već imam. Po ko zna koji put dobijemo duplikata. Koliko je ostalo još kejsova? 1, 2, 3, 4, još 5 komada, ljudi moji. Pa nadam se u ovih posljednjih 5 da će bar iskočiti ovaj crveni kalaš ovdje koji je mnogo, mnogo dobar. Ajmo, brate. Znači, moraš. Sad moraš. Prođe pink. Crveno! Jao! Kako me ovako secne i samo prođe dalje. I opet dobijemo po 150. put duplikat. Ajde sad, sine. Sad ga slomi. Ajde. Ajde, nemoj više da mi probacuješ crveno ispred očiju. Stani na crveno, molim te. Daj sreće da vidimo jednom crveno. Ajde, u ovoj epizodi smo bar vidjeli pink. I to je čudo. Znači, u posljednjih 5 epizoda otvaranja ovih kesova nismo dobili ništa pink. Najdalje je bilo ljubičasto, ali ajde ljudi moji, kad je već krenulo ovako lepo, treba da padne nešto crveno danas. Ajmo.
šta, ajmo, sunce ti poljubim. Koliko je ostalo još case-ova? Ostala su još dva. Ajmo da vidimo da otvorimo ova posljednja dva. I da vidimo da li otvaramo dalje ili ne. Pošto je današnja epizoda propast. Ajde sad, sine. Ajde sad ga zavrni u crveno, molim te. Ajde, nemoj samo te plave, brate. Ali smori sa plavom bojom. Znači, ide plavo, malo ljubičasto, plavo. O, brate. Ja ne znam. Baš volim da otvaram ove kejsove, ali ljudi moji, u posljednje vreme počinje jako da me nervira, jer ne da ništa. Ajmo, da je čaša flaša, da je flaša bure, da je bure more, pio bi do zore. Idemo u posljednji kejs za danas, što se tiče ovog otvaranja, prođe pink. O, ljudi moji. Bizona smo dobili. Okej, lepo izgleda, ljubičasto. Bar nije plavo. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog otvaranja. Malo je kraće bilo danas, ali šta da radimo? I da otvaramo i 50 case-ova, ja mislim da ništa neće da se desi posebno. Tako da, da otvorimo ove kutije u nekim od narednih epizoda. I vidimo se vrlo uskoro. Ćao!